Sredimo odmah to sad istog trena. USB audio device. Bap. E, sad čujem odlično, verovatno. Kako me čujete? Povezao sam sa ovih lepih sluški zvuk. Da li čujete račke, taj pišite nam u komentarima. Da sredimo to pa ćemo da teramo. 1, 2, aj pišiti, ja ću 3. 3. Na televizor imaš... Možeš tako, ha. Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Serbian... Ne, u Serbian Games BL. I danas ćemo igrati Minecraft. Sad ću da provjerimo odmah sada. Yes, 725, nemoj da sviraš tu. Ne sviraj bre. Pa da. To je to. Čekajmo, neko mi nešto piše na Facebook. Gde je Miša? Razvija film. E, pa imao sam i ja iz Reading dokle, više. U Roswell do Fresna. Može, to ti je to. Ajde, to nije loše. A pa da, da se tebi uklopi u rutu, a nemoj slučajno u moju. Cross Flagstaff, pa Barstow i ti... U sredini Arizona. Čekaj, stani, ljudi ne vide igricu. Da ćemo da prebacimo, idemo... X. Što? Što? Nemojte da psujete račke... Ko? Ju, bože moj. Ju. Naravno da. Uzao sam ja tu rovu do Fresna. Kabel. E, čekaj, imao sam i ja, stani. Imao sam i ja turu do Oxnarda, ali mi se ne isplati da je vozim. Dobro. E, ljudi, ovako, do sad sam koliko puta slupao kamion? Streamujem, kaži. A? Kad? Sad odmah. Ne, mora ja da udarim po streamu jednom, bar negde, pa to je, brate. Lupio sam opet. Evo ti pogledaj, nisam još ni izašao iz garaže. Ljubiša me ometa. Aj, stani na pumpu odmah levo ovde. Ja, opet mi se upalila ova sva četiri. A kako se gase? G, F. E, ako. Smeješ se tuđi nesreći. Da bog da čekirao svaku banderu. Kaže on meni, e, skinuo mi neko sa štrika, znaš, duk si odnao. I ja mu se smejem, rekao sam mu ha. I kaže on, nije smešno. I ja mu rekao, a što ti se meni ne bi smejao? A ti se meni ne bi smejao? Uj. Evo, samo što ne zaplakah.
To ti kao neko komšije dolazi ispod tebe. Vidi, vidi. Kupio sam gorivo za 500 dolara, brate. Jo, kaka sam retard, ubacio sam u ler i držim gas i neće da krene, brate. E, vidiš, to nije loša ideja. Pa da, pošto treba sat vremena, brate, bar minimum. Valjda. Ja imam samo 1%, tako da mene boli... Uvo. A job. Neko se sabavao. Čuo sam, ali je opravio, svaka mu čast. Još jedan došao. Dobro je. Sjebao sam se. Zajedno s njim tipa pravimo štreber aplikaciju, neki autokonfigurator. Preko Face-a i to. I onda napravimo u 2-3 streama. Može svašta. Ja sam skoro našao kad sam prvi put probao da napravim sajt. Skoro sam našao. I to je bilo kad sam naučio da obavim tekst, to je bilo. Sine, znam da obavim tekst i da ga stavim u kocku. Do kraja godine bismo mi trebali da otvorimo naš sajt i ja bi, evo sad mi je pala ideja na pamet, da pišemo tutoriale. Ne. Samo da smislimo kako će ovo da radi. Ti idi u okno, ja idem u ovaj, kako se zove. Fresno. Ne, time out, odmah skidaj. Pa... Taj što dođe prvi put, može samo i da mu bude prvi put, pošto ga posljedeći put dobije. Kad na klipovima vidim sub za sub tu odmah idem hide user from this hide user from channel i odmah ćao zdravo brate. Hvala brate. 3000 za gospodina Maliću.
ovom Kajro mora da dam. Ovako. Nemojte da spamujete ljudi, molim vas. Pa vidiš, to bi mogli kad meni počne letnji raspust da radimo. Pošto tad ćeš imaš i ti više vremena i ja, verovatno. Pišu u naslovu, čoveče. Jedino ako nisi pismen ili ako ne znaš latinicu. Za review, pa biće. Biće Noctua. C14S. Aj su poslali, nisu. A dobro, samo nek pošalju. Da, da... Znam. Pa ništa, stavit ćemo ga kad dođe. E, aj, čekaj samo da stanem negde sa strane, pošto sam baš onako... Da, preko barstova, jeste. Ajde. Roswell, gore, do Albuquerquea. Da, severno. Opa, otvori. Jedi govna. Pa dobro, šta ti fali? Šta ti fali teramo tur od 1800 km? Pa da meni je 1800, ne vezi. Me stižeš? Malo ispred tebe. Pored naše... Si uzu prikolicu? Si uzu prikolicu? Ajde, stavio sam tempomat na 40 da počitam neki komentar. Ovde pravo put. Samo da ne završim u nekoj banderi. Grafička do 100 evra. Ako... Ja mislim da nova može se nađe RX 550. Imaš RX 570 i secka ti, brate. E ne, to je katastrofa. Ajde. Tragedija. Jedva čekam da sklopimo nov build. Samo da nas carina ne zeza. Ćeš da pričaš ljudima kako nas carina zajeba? Ima vremena. Šta kaže? Pa daj mogu da sredim da onda da mi ulazimo preko firme jedno. Znam ima... Da. Gde? Gde je tu drsteniku, ja to pitam. Pa tu sam i mislio. Pa znam, rekao si. Mhm. Da.
750 ja i polovna bi ti završila tu. Jesi vidio novo AMD? Malo nešto baš. Da. Išao, mogli smo, imali smo ideju da napravimo rig od telefončića. To je mesečno 56 evra. To je 150. Ne vuče struju, ono skoro ništa. Biće vam 100 dinara veći račun za struju. Kaži. Gde si udario? Crkla je Tesla i neću više Tesla da kupim, niti ništa srpsko, gadi mi se više sve. Nije crkla Tesla, crko je display, ali isto kod je crkla. Gasi YouTube taj ovde, alo. Promeni prostoriju, znači. E, čuj ti staj TV baš. Aha. Zatvori vrata, Uroše. Zatvorene su. Nisu. Nisu zatvorene vrata. Nisu, dođi da vidiš da nisu. Vidi, proveri da nisu. Polako, stiže nam Trident krajem nedelje. Dobro je. Ne, nego nisam znao da ću da stignem za koče. Kaki dudarim, ja sam šofer, vozim kola jaka. Ja sam šofer, vozim kola jaka. Pa, mi smo kupili New Mexico. Šta? Pa jeste, ali... Zašto? Ne zezaj. A što se zove isto? Pa bre. Ne znam, ali ovaj Tesla telefon baš me razočarao, brate. Godinu i po dana. U stvari, ajde da kažemo, godinu dana i 3 meseca je radio super, ko sat. Jedino bateriju što sam morao da umenjam, ali to ne računam. To sam ja kriv što nije radila lepo. Jednu, ali tu jednu sam sjebao. Ja. To sam ja kriv.
Ne bi kupovao da nisam se malo igrao s tim. Pa znaš šta sam uradio s baterijom? Kad je da si uporan. E Uroš, daj tu telefon da im koliko tebi iskopalo. E Uroš, u majinu, to ja nisam ni provjeravao. Daj mi vamo. Šta ćeš? Šta ćeš? Daj mi tvoj telefon. Što? Da vidim nešto, koliko ti iskopalo Ethereuma. Nije Ethereuma, nego elektrona. Na kraju ovaj. Daj, sreće. Kažem ti. Ako ga kupuješ na godinu dana ekstra, ako ga kupuješ na duže staze, nikako. Neću više da uzem Teslu, Huawei ili... Devedesetih, brate, nema tu. Nineteens. Nineteens, kažeš. Nineties, jeste. I can speak italiano. Italiano, me per favore. Lingua. Io parlo italiano. No problema. E, sad imam neki... Ajde. €40.000. Iskupo sam ga, znaš. Da. Ček čas, jesi vidio novo ovaj Wraith Prism Cooler? Brate, baš je cool! Dobija se uz nov R7 2700X. Aha. Uz 2700, ne. 2700! Mite su uboli baš cenu kako treba. Šta miš koliko su stavili? Od prilike. $300, jeste. A za 2600 R5? 600 R5. Jest. U julu 2016. Da, jeste. Tad je bila maksimum 600. Nije. Ima. 4. Ima 4930K. Da. 2700X. Znaš ti šta je to? Ali, brate, ne može da prismrdi na R7, bilo koji R7-ici.
Biće nesposobni ko AMD 5 godina, brate. I meni isto. Bili su ne... nema šanse. Pazi, Vega 64 je dobra, ali ne može da prismrdi 1080 Ti. Hilo 80 Ti. Četres komada ima. Čekaj, stani, stani, stoji tu. Stani. G4560K ne postoji. Da, kad je teo da... Jeste, ali taj procesor je isključivo za gaming. Nemojte da pokušavate G4560. Moj drugi je probao da radi nešto u onom After Effectsu, kaže to preview mu buguje, kaže. Šta? Sve razumijem i tebi i Vesnu. Znači u potpunosti. Nema šans! 100 evra, ja ću ti kupiti za 150. Morali smo izvršiti jednu operaciju na brzinu, gledaj stream. Kako sam žurio da otvorim prozor. Tako je, majstoru, Đorđe. Kaže s nula. Jeste. Bolje, nemaš tu šta, nema tu... Sa...
bre, ne znam sad koliko da pametno kupuješ grafiku sad u 4 godine u 2018. Ja sam je kupio godinu dana nakon što je izašla. Da, tad je bila relativno nova. Ne, ja sam moj platio 140 evra. Nije, ti si 110 platio, ja sam uzao... Nije ni bitno, nešto tako. Ja sam moj 140 evra platio, to što sam uzao ima bolju naponsku, ima 6 pina za napajanje i tako dalje, tako dalje. Pa ništa, nego stat sam mislio da to ima neke veze, brate. Isti đavo. Može samo se klokuje više od običnih, to je to. Nema novo se nađe više. Kakva deko novo to da kupi, ko da se to proizvodi dalje, brate. Minimum staro, maksimum staro 2 godine, brate. To je... Šta ćeš još jedno? Šta ćeš još jedno? Ne može. Hteo sam ja da kupim još jednu, prodavao moj drug Bogdan ima isto ovakvu. I ja, ne, ja, ono, brate, hteo sam, bio sam ono opet kaj da mu dam pare. I onda, znaš, ja rekao, ajde vidim kao, da vidim kakav je, da li imamo onaj SLI bridge. U kutiji od ploče, ja u kutiji od ploče, rekao, ajde vidim da ga bocim u grafiku, da ima da, ono, da leži, za svaki slučaj. Ono, ja na grafiku ni nema. Kad je 750 Ti izašla, to je bila buka kao što se digla, na primjer, oko 1050 Ti. Egal, bukvalno. Mislim, sad nisu po jačini egal, nego tad, u to vreme 750 Ti i u ovo vreme 1050 Ti. Egal. De 900? Jače je možda 1070 malo. Ne znam, i to je i dalje vrhunska grafika, brate, tu nema šta. Jeste, i... Uh, 780. 800 seriju su preskočili. A to ti nije... To nije za upoređivanje, iskreno ti kažem. Ne, to je slično, to ti je ko da pitaš... Pa to je ko da pitaš... Ne, to je... Ne, na primjer, to ti je kao pitanje, e, brate, da li da kupim bicikl ili da kupim stolicu za komp? To ti je to. To ti je to upoređivanje. I meni isto, iskreno. Ja sam samo par puta, 2014. 14. ili 15. leti. Sam znao da zabodem do 6 ujutru. Kako? Kako se ne čujem? Nema šanse. Pa s čepom. Konju jedan. A to pita mene s kim pričam, bre, s Račketom. Čujem se 100%. Brate, sve bije ovaj u OBS-u gore, nema šanse da se ne čujem. A?
Pa dobro, ti uspori ja, bre, 135 vozim. Nema li vada, pa ti taraj brzo, ti žuri. Nije opasno ti vidno uopšte ne da sviraš tu. Beži bre tamo. Evo i meni 30 FPS imam. Meni to upaljeno kako sam kupio grafiku. Još i na starom. Šta... Sa sve DLC im. Pa dobro, jedan se... Oregon sledeći, da, scrolls gore. New Mexico, ooooo. New Mexico, pa ti mi uđi u traku da ja moram da kočim, pa da, pa volite uvo. Nisam, mogu sam 130 da uđem lagano. Ustojiš sa 120. To sam napravio u Photoshopu. Mogli bi da uradim jedan remaster tutoriala za OBS. Možemo u live-u da napravimo sve. Možemo. Al da s... Šta fuck, ste vi normalni bre? Sve se lepo čuje bre, to se zajebava neko. Čuješ se 100%, znači. Teoretike šanse nema da se ne čuješ. Kako? Čekaj, stani, sad ću sredi. Samo da naiđe neki ravan put. Jao, svi misle sam ludu pičku materinu. Ti si... Ne, šta se ceo stream ne čuješ, brate, nisam toliko retardiran, valjda. A? Kako se ne čuješ bre? AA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 
Priča nešto. Umro mi desktop audio, brate, ja ne znam što zašto. Pa ne znam, brate, umro. Speakers. Aj, priča nešto. Ne čuješ se i dalje. Pa znam što se ne čuješ, pa neću ti kažem. Aj, kaži nešto. Priča nešto. Aj sad. Halo. E, čuješ se, hvala Bogu, brate. Čujem. E, znaš što daje če? Ja liku četiri puta odgovaram na pitanje. Pa znam što se ne čuješ. Kako da streamam, kako da streamam, preko čega streamaš? Ispada. Jako budalo odgovaram ovdje pola sata na pitanje. Ispada sam pričao sam sa sobom kao retard, jao. Ovaj pitalovski pričaš. Koko, koko, lele. E, čuje se to. Lele, lele. Dobro. Dolazim za pola minuta i nastavljamo dalje. Samo da li se nisu spratili kupi Ryzen 5 ili Intel i5? Znaš kako, Ryzen 5 je u rangu sa Intel i7, tako je procenio onda sam. Recimo, R5600 je u rangu sa i7. Mislim, ne svim i7, poput 8700K, ali... Stižem brzo, ljudi. Ali u većini Intela je. E sad što je problem, ne možete da se klokuje mnogo. Znači Ryzen ide maksimum do 4.0, eventualno 4.1 koji izvučeš na mišiće. To je jedino fazon. Ajde, ja ću te čekam, ajde.
Pozdrav Milan. Kaže, 40 minuta pričaš sam. IMDFX 8350, pa super je to. Šta radi ovih? Kaže, uđe, prođe pored mene. 8350, pa da, super je to i dalje procesor, ali ako hoćeš da kupiš nov, ne. Znači, samo Ryzen CPU od AMD-a. Jel, AMD se me čuo u toku streama kad se odgovaralo na elektronom pitanje? A mi kaže da nisam se čuo uopšte tokom celog streama. Kiben, 70D60D ili gaming PC. A šta tebi odgovara? Znači, ne, zavisi kako si ti osoba, šta voliš sve to. Znači, ako voliš da slikaš i hobi ti je da šetaš i voliš stvarno da šetaš i šetaš kolu dakona. Pa cepi to slobodno. Cepi slobodno aparat. Ali treba ti objektivi za taj DSLR. Napravi detaljan klip kako majnuti, pa nemaš šta detaljno, otvoriš aplikaciju, registriš se, klikneš, cap. Morat ću da te prekinem na sekundu. Zato što ako čovjek kupi 70D, a nikad u životu ništa nije slikao, to je bacanje para, veruj mi, brate. Kupiš lepo prvo neki Canon 400D ili 550D, da naučiš da koristiš DSLR. Kad se... Čekaj, ani. Polako, šta ako on ima para da kupi to? Ne može da shvatiš fotografiju na toliko ozbiljnom aparatu, to je fora. Čekaj, polako, stani, a što ne možeš? To bi mi isto rekao mnogo da možeš... Mnogo je, nije isto, veruj mi. No, čekaj, stani, fotografija je mnogo kompleksna. Dobro sam, čekaj, stani, to bi kao kad bi rekao, za overclock ti treba Intel, ne može Ryzen. Ne, to nije da to. Da bi naučio. Ne, ne, nije to to. Nije to znači, to. Ne možeš da naučiš, čekaj, saj, ne možeš da naučiš fotografiju na aparatu koji ima 958.000 funkcija, već učiš na aparatu koji ima 100 funkcija. I onda a, kad dobro, dođe... Dobro, gledaj, stani, pa, ali recimo onda bi 500D ili 600D morao da menja sa nečim. Jeste. Znaš, ovako kupi on i ono. Jeste, on proda ga pa posle kupi opet ovo, da vidi da li mu se fotografija uopšte sviđa. Ako se ne pronađu tamo, onda on, da mi smadi da je bacio pare bez veze za 80D, 70D. Dobro, to si upravo, šta ako on već voli da slika sve? Pa rekao sam, ako već koristi DSLR, zna kako to radi, nek uzme slobodno. Ali ako nikad nije koristio, glupo je mnogo da uzme 70D na početku. Za prvo korišćenje DSLR-a. Ne znam kako ti hoćeš. Evo, poslušajte čep. Ja sam počeo da radim na Nikonu D70. Kud se na Google vidiš koji je to aparat? Ne znam, nije ni bitno. Ma kažem njima, iz 2005. A. godine. Imao to sam... To samo 13 ljudi gleda, kaže. Pa ja otko znam. Ne vole ATS. Bukvalno nikakve opcije nije imao. A da, ti si vozio dok ja nisam bio tu, pa da. A malo sam otišao, nije mnogo. Šok ti stao do kraja? Ljudi, izvinjavam se što se ja nisam čuo. Čepo je kriv, izvini se ljudima. Nisam ja kriv, je moj šugavi komp. Jeste, to ću ga vikam, sve ti kriv komp. Pa probrati, ispada da sam znači, ja pričam 40 minuta sam sa sobom. Šta li ti pričaš sam sa sobom? Da došao kao kaže, alo, sa kim pričaš? Ja vam tri put odgovaram za OBS studio. I oni dalje tere. Alo! Ponovim za OBS studio, što ćemo da napravimo, kakav? Pa vjerojatno su čuli već to kačali. Pa nisu, kako su kačali, deda ukačali, vrat. Oni nisu čuli ni za tutorial, nisu čuli ništa. Kakve tutoriale? Pa ono za HTML i to sve. Jo. Ja mislim da jesu, pa ti si pričao slikom tu šta ti je. Pričao sam sa AMD gamerom, on lik kaže sada ništa nije čuo, da se uopšte nisam čuo od početka. Znaš da on došao na početku streama još. Od toga niko nije ni gledao, misli sam ja budala. Ja, presto, to on mislim priča sa sobom. E, bolje ETS, nije bolje ETS, znaš kako lepa priroda ovde. Čep, ja uživam opet vacima. Mada bolje u jednom segmentu, to ne dobijaš mnogo para. Evo, sad na primjer imam 60 FPS-a. U nekom trenutku mi dropuje na 20. Znači ima... RX 550 ili GTX 560. 560 je ako nađeš polovno. Znači nikako novo, to je staro. Šta? Znači GTX 560 je u rangu sa 750. Možda te pita za... Mislim da te pita možda za RX 560. Pazi. Piše GTX, čovjek ne može da promaši 300. A, dobro, dobro, to ja rekao. Jeste uzeli novu kameru, nismo još prodajemo Canona. Ako neko hoće Canon... da kupi, nek se javi na Facebook.
Dobro, evo za vas popust 420 EUR prodajemo, 450, to je to. Da. Ti ne mogu da kupim grafičku koja ima GDDR5, a imam GDDR3. Pa gledaj ovako, ti već kad menjaš grafiku, onda i ta memorija koja ide uz grafiku staru se menja. Znaš, ako si htio da pitaš, ali mogu da kupim GDDR5 grafiku, a imam GDDR3 memoriju, možeš. Zato što GDDR označava Graphic Double Data Ratio, a DDR ti je samo za RAM. Znači, to nema veze, ako možda staviš na DDR dvojci. Samo pazi ako nije AGP slot, ali to je staro 10 godina, to više nemaš. E, DDR10 bilo bi super. Šta? AGP star. A ja sam vidio računare sa AGP slotom. Što najgore, ja imam jedan dole u stanu koji radi dan danas. Ajmo ja negdje sa AGP slotom, sigurno. Šta pusti? Ma nije pusti, znači kad odeš u šumu u New Mexico, New Mexico je prelepo. Šta se priča s elektronom, baš me zanima ako te ne mrzi probe. E, pazi ovo sad, baš mi je interesantno da pričam. Zamisli recimo sad elektronu vedi 0.03. Okej, okay, ako kopaš sad trenutno cijenim telefonom. I jao! Ti kopaš jedan coin, to go, nema go, toga go, ništa. Go, gorivo! Stavim posle Kingmana ja odmah ovde. Ja ovog imam ovdje kod mene. A ti si, ti si tu! Ja kasim 100 km iza tebe. Čekaj sad da kažem liku za elektronom. Pazi sad foru. Zamisli ti jednog dana, recimo čuvaš ga 10 godina. I on lupa skoči nekim čudom. Ma, znaš, ništa nije nemoguće u kriptovalutama. Znači, pogotovo recimo ako milioni, milioni uđu taj elektronom. Znači, ne mogu da kažem neće na dolar. Znači, nikad ne mogu da kažem neće. Pazi sad. Znači sad kopaš recimo elektronom i on bude 1000 dolara, malo je to mnogo da bude 1000 dolara pošto ima ogroman supply. Znaš, ima tipa 7 milijardi, a Bitcoin ima, Bitcoin ima 17 milijardi trenutno. I sad je skoro nemoguće da skoči toliko, ali zamisli da skoči toliko i ti si iskopao rupom 10 elektronuma i skroz ih zaboravi 10 godina, on skoči na 1000 dolara. I ti kažeš, ej drugar, ja imam elektronu, koliko imaš kao 50 komada? Pa ti imaš 50.000 dolara. I onda dobro, ti kažeš, ko zna, zna. Pa odakle ti, kako si skupio telefonom? Pa kako to, znaš što? Meni je bilo fora da ubodim teko nešto. Kako kad na kladionicu ubodeš tiket? Nije bitno do para, nego bi tu ubodio sa kvotu 500. I onda ljudi imaju taj osjećaj. Zavisno ubodeš elektronom, on skoči na lupan 100 dolara, ti si skopao 100 komada, ti imaš 10k dolara u džepu. I on ti pitaš, čim si kopao? Pa kopao sam sa telefonom. Šta si kopao sa telefonom? Kao po elektronom. Au, kao. Znaš, bilo bi fora da, to, da se to desi. Koji grafik? Pa koji se grafik isplati do 200 EUR? Test 50 Ti najviše. Ona košta preko 200. Koliko košta? 240. Toliko? 220, ajde. A dobro, RX 560 je slabio od 50 Ti, dosta. Jeste, ona može slanjiti za 170 EUR. Gigabit, 1050, pa dobro 1050, mislim za današnje uslovi je okej. Okej, sve to grafike, ništa preko 1050 Ti da se ne ide, RX 560. Sve ostalo se koriste za mining, pazi ovako, i 1050 Ti se koriste za mining. Znaš koliko tuši struje? Šta? 1050 Ti. Koliko? Ja mislim da, nemoj da me veruješ, ali vidio sam po netu da tuši tipa 50 W daje 12 ovih. Mega hash. Do 15 megakeša daje. Znaš, 220 EUR, ti za 400 EUR imaš dve grafike koje troše 100 W, ajde kaže 120 maksimum. A bre, a kopio ti kao RX 580 koji troši lupan minimum 150 W. Plus ne možeš nigde da radiš RX 580, da ne pričam koji problemi možda budu oko modovanja svega. Znači, tako da možda bude dobra investicija 1050 Ti za mining, ali znači ja propadao polako sve. Skoro je neisplativo da se kopa više. Ne znam šta da radim za uroš. Što? Pa kad uzem novu komp morat ću neku grafiku da mu. Pa dobro, ako ima pare za 1050 Ti to mu najbolji solucija. Jeste. Mislim je jače od RX 560 se dosta. Stvarno je jače, da se ne lažemo. Jeste, nema šta. Hvala puno, možete da mi
kažete najbolji procesor za 1155 socket, pa ne mogu ti kaži, znaš, moram mi kažiš recimo šta sve koristiš od, šta sve koristiš od bre hardware, napiši ceo hardware na Facebooku pa ću ti kaži. Znači baš se raspravljao sa likovima na PCX forum iz koji, zašto, zašto s forumom, grupe? Što? Zato što su likovi nedokazani. Koji je i tamo? Pričamo o dva procesoru koji košta 30-40 evra, oni mi pričaju o VG 64, kapiraš? Aha. I sa tim likom ne možda se raspravljaš. Kaže, pre bi se popiš od 30 evra nego kupio taj procesor. Znaš, i sa tim likom ne možda pričaš. Jednostavno batališ, izađeš i nek se smeju, šta, neki dalje stanu tupavi i to je to. Sad budale dam 3K evra, on će da se stavi da kažeš komp koji će da gura sve. Ali možda daš budale 400 evra da kažeš da stavim komp da gura sve. Znači, jednostavno ne možda se stavi. Teh, gdje bi kada imao sad 3K evra, da bi neko ka, daj, kaže se kupi samo komp i kakvu bi mašinu sklopio. Čepo, imam 750 i ja kao ti. Ko to da kaže? Da si razumao, imao 750, ti kao ti. Da. Aha. Pa nije samo kao on, imam i ja 750 i ja. Da li će pasti cena komponenti kada padne ovaj mining? Pazi, mining je dosta opao. Počelo je da pada, znači cena rama je opet, cena rama je pala sad dosta. Dosta pala. Koliko si video recimo kod Mađara? 180 evra, 3DNZ. 3DNZ 180 evra, najjeftinije što znaš. Kako se zove ovo? Video... 170 mu je normalna cena, bila. 160 bio kad sam ja htio da kupim. Znači to je 20 evra, to, nije, to je 10% praktično. Okej, okay, ram se vratio polako. Što se tiče grafika, pa ja mislim da će to već da se sredi polako. I zašto mi je znači, neki... Znači, da kažemo, još ova tura grafika može da bude jaka, ali sljedeća tura koja dođe, jednostavno ljudi neće da kupuju grafike po cijeli od 500 evra više. Znaš, ti platiš grafiku 500 evra, on ti kopa 1,5 dolar na dan. Manje, da kažeš struja, ti imaš praktično, da kažeš maksimalno 1 evra. I onda tebi treba 500 dana samo grafiku da isplatiš. Da ne računam tu je gdje napajanje, gdje je ploča, gdje je procesor, RAM. Znači praktično treba će ti 2 godine da isplatiš hardware. Znači 570 isplatiš 2 godine. A praktično za 3 godine onda će da ono, lipče. Nešto mi se ruka osula, ne znam šta je. Moram da idem da namažem posle nečem. Ali bukvalno loša je baterija i uzima mi preko 30% baterije samo majnovanju. Pa ne znam da li toliko uzima, meni S6. Hvala, vidite, imamo S8, bilo mi super. Mene S6, kažem ti, ne primetim skoro bateriju. Što je super. Mogu da pogledam tačno pa da ti kažem, ali skoro da mi se ne primeti razlika. Skoro svaka osoba koju znam da ima telefon noviji od S8 i S8, od S8 i sam S8 je polomilo taj telefon. Što? Mislim tu S generaciju. Što? Pa znam 5-6 likova koji su skrcali. Pa to su nešto ne znaju bre. I jes, cene. I znam jednog lika što, iskrcao, što nije skrcao S8, brate. Hinić? Nije. Nego? On upada u nekoj su skrcali. A. Puka mu gornji levi ćošak. Ma ne znam bre, to je baš ono ga ne čuva. Ma nije ga ne čuva, brate, si ono glupost, ovog se zove. Skliznuo mu iz ruke, udario u krevet i bukvalno mu pao na čupavi tepih. I gornji levi ćošak puku, mada on je tvrdoglav, nije te da mu stavi, brate, nikako staklo. A ne možeš da kupiš, brate, telefon od... Koliko košta telefon? 600 evra ga platio. 600 evra? Da ga ne obučiš od glave do pete. A, brate, da mu ne staviš Armory Protection. Ne, bukvalno kad bi imao takav fon i kad bi ga kupio, bukvalno bi prvog dana gledaj stream. Ne mogu da gledam stream, će mi istrči bateriju. Aha, dobro, bukvalno... Da li se isplati razlika između 10-5... A već sam počeo komentar da čitam. Pa... 10-50, 10-50 i jaj. Pa bre, ako imaš odvojiš, isplati se. Jasno grom, dosta razlika, da se ne lažemo. Ne. Dobro, nije prikolica. Čepo, pozdravim, imam 750, kao, 750 ti kao i ti. Pozdrav, eto za tebe što imaš 750, 750 ti kao i, ja, i kao ti. Ja. Ček, stani, da ti završim, kad bi imao neki telefon kao što je taj S8, čak i S7 na primjer, obuko bi ga od glave do pete, kaljeno staklo, masku neko bi naručio s AliExpressa, tipa 5 mm debelu i sve moguće. Što kaže, moj teč, ove nove telefone što su stakle, moraš da ih obučeš u full onu vojnu opremu da ti slučajno ne pukne. E, najče mi mare, znaš, on lik naručio...
Za Note 4? A Note 4 ima? Note 5. Si siguran? Da. Note 5, tačno. On naručio lik masku i ekran i ono sve što ide. Ima, znaš da ima problema s očima. Znam. Pa naručio ono staklo za... Plavo, znam. A, znaš, kaže, ja sam to naručio pred mjesec dana, a još ne znam šta ću da kupim od telefona. Kralje, mare. Kaže, će kupiti telefona? A, dvom između S6 i Note 5. Znaš. A, kupio a Note... A već je naručio pre toga, pre nego što kupio Note 5, on je već naručio Sally Express staklo i zaštitu. I fol je sve naručili kompletno. Kralje bare, majke mi. E, vera mi da mi je drago što nisam da, kupio... Da, to je PCX Arby grupi mnogo ima bre. Da kažem, ajde što su glupi. Kapirate da su, okej. Okay. Znači, glupost je izlečiva. Ali bre, ako si tvrdoglav i nećeš ni da pogledaš čuti, što ti ja pričam. Čuti, nemaš pravo govora da kažeš nekom da je tvrdoglav. Što? Čuti tu. Ja sam pozitivno tvrdoglav. Jesi, jesi. Ne, ja hoću izgurati svoju priču. A na kraju kad mu ubediš da je to okej, okay, onda je okej, okay, prihvatam. Ali nije bilo tako uvijek. Priznaj, uvijek dobro, je bilo tako. Znači uvijek sam prihvatio, evo prihvatio ću za 70D. Okej, okay, glupo je daš 600 evra, koliko koš, 600 evra. Aha, bilo bi lepo. A nikad nisi uhvatio ovo. Šta? DSLR u ruci. Nemaš ispod, ne, nemaš ispod hiljadarke 70D. Da ne, i, dobro, 900 evra, ajde. Nije bitno, ali glupo je stvar, evo. Ja priznajem, eto. Sam priznao da je glupo. Jesi, pošteno. A da nikad nisi uzeo DSLR u, eto, priznao sam. A to ti je, brate, kao da kupiš babi sad... Ali ako ima para, ne kupi, šalim se. To ti je kada kupiš sad... To ti je kada kupiš babi od 90 godina, sad razumeš koja ne zna TV, da upali da je kupiš S9. Ili da joj kupiš Smart TV, znaš. Dobro, Smart TV možda bi si snašla, ali S9... Znaš, prvo bi tražila dugmiće. Pošto ti moj babi i dedu u banje, mislim da oni imaju smart televizora, koriste ga, ono, imaju čak onu antenu obično, znaš, da hvataju se. Pa dobro, ima onaj D3 box i to, nije ne, D3 ne, box. Ne, imaju onu antenu samo da hvataju signale, ne koriste ništa više, nemaju ni digitalno ni... Aha. Ma radi to još, pusti ih, to su bre uzeli da prodaju i to je to. Znaš, uopšte zašto rade digitalizaciju, kakve bre prednosti imaju? A, ne. Pa kako prednosti imaš, šta? A brate, znaš koja je mana ogromna te digitalizacije? Koja? Tu ti je, ili imaš ili nemaš televiziju. Nema, ona ti bude sneg slika i to. Zato što je jednostavno takav je digitalni signal. Digitalni signal je predstavljen kao izlomljena linija, dok je ona analogni kao izuvijana. Čekaj, što se pitam nešto. Ajde. A, ti znaš da SBB i dalje tera onaj signal. Koji? Pa onaj ne kabula koks ili... Stvarno? Pa kako stvarno bi tera po kući svu tri televizora? A pa da bre, oni to teraju, znam to, što da ne teraju. A ti kako on mi kaže, ja to ne kapiram dalje, kao ono, digitalizacija, sve to. A oni dalje teraju taj kabel. Pa vrate, plate državi neku taksu i onda mogu da rade šta hoće. Kikolo me sa servera, nisam upalio svetlo, pa je mrak u 20 sati 01 minut. E pa tako ti treba. Čepo, kupioš jedan monitor da gledaš komentare. Imao sam dual monitor setup, ali uskoro neću imati mjesta na stolu, to pošto se na ovo kući se dođe na sto, pošto nemam ga gde drugde. Kaže Stefan, istina, možda se stavimo neku Intel konfiguraciju do 600 evra, ne može. Jednostavno ne isplati se Intel da se kupi. Znači ja mogu da ti se stavim, ali onda ga uporediš recimo sa nekim procesorom koji je sličnog cenovog ranga sa Ryzenom. Znači će mi kreći, što si mi stavio to kad R5 lupa 1500X jači? Znači mi se stavljali ono best buy što možda se kupi po našem mišljenju. Nije ničije mišljenje. Što ne pričaš da ima krivina? Jao! Što su kotelja? A on nije, znam. Ja sam kraješ, ono, 136 km. Ja 180. Ja ne znam ni kad sam stigao. Baš brzo prošlo. Brzo, pošteno. Onako si pričao... Onako sam pričao prazno. Pričao sam sat vremena sam sa sobom. Znači sutra, kad sutra idemo u studio, jeli? Kad sutra idemo u studio, znači u 5 ujutru. Sutra u studio, znači u 5 ujutru, plus 3 sata 8. Plus 3 sata u 8, znači obično tako kažemo u 8 i odemo u 12. To je sve ono, navijem alarm. Ko bre igra na Golden State, ljudi? Samo bre na Cavs i Lebrona. Osvajao titul opet. Mnogo, si ušto zakucao preko Nurkića, čini mi se. Ne. O, vrate, pojeo ga. Mislim da je Nurkić bio. Vlast i dalje tera njegovog Oklahoma i njegovog Westbrooka. Westbrika. Westbrick.
turistička agencija. Siglica. E, kako da gledam cene ili nešto da poručim iz Mađarske? Čuo sam da su dosta trine kod nas. Kupujem, prodajem.com ili .rs. I nađeš tipa 3, 4, 5 Mađara najbolji. Mislim, to kad kažeš Mađare, to su podrazumeva se ljudi koji voze iz Mađarske. Nisam Evo, Mađare, sad ću iskreno, sad ću ti kažem 3 najbolja. Znači, bez imalo sama. Master PC Shop, Fantasterific, odnosno Digital Trigger. Digital Trigger, PC Hardware Shop i to je to. Ali znaš da si glasan? Ima i trim. A znaš da sam ručio 10-70 Mađara? Aha. Sam ti pričao to? Ne. Kad mi lik posle 3 dana šalje... Da nema. Na odmoru smo 15 dana. Aj. Ja uđem posle 5 dana, njih nema više na KP. Nestali su. A koji su ti bili? A svi su oni povezani, nemoj da brineš. Znači, ne možeš ti da uvezeš to bez neke... To je šverc, bukvalno. Znaš. Znate, dođe Vučko, kaže da granici nema, ti neće da uvoziš i to je to. Znaš, tu nema rasprave, ne možeš da uvoziš. Vjerojatno se to i desilo. Neko su zasmetali, uvozili su previše, po nekoj povoljoj ceni. I onda Vučko rekao, ne može to. To je to. Samo Xiaomi, da, Xiaomi su super telefoni, uopšte svi proizvodi su super. Ja čekam da bogate sa svim što može na kod nas. Ako evropsko tržište bude bilo kao kao shopovi u Kini sa Xiaomijem, to će da bude brutalno. Ljudi, oni imaju, znate koji marketing rade? Ko? Znači ti, pa Xiaomi. Uh-huh. Lupam, Apple i Samsung, oni se svi izuju za marketing. Znaš, oni ogromne pare daju marketing. Šta je radio pokojni Steve Jobs? Znači, on rekao, mi treba kupce da ubedimo da njima to treba. Znaš, i oni ti marketing su kupce ubeđivali da njima to treba. Znači, to je Steve Jobs sam rekao. A Xiaomi, recimo, što kakav on marketing radi? On hoće marketing od usta do usta. Što znači to? To znači, praktično, ti si nahvalio Xiaomi, a jeste? Jeste. Uroš ga kupio, meni došao Erkan. Šta da kupim za te pare? Ja mu rekao Xiaomi. Znaš. I je li uzao? A uzao za ono sina. Je li mu radi? Znaš, radi. Znači on kupi, on će onda sutra dan da kaže Xiaomi bio super, pa tako će kod trećeg, četvrtog, petog. To je najbolji marketing koji postoji, ali šta je problem? Mora da imaš savršene proizvode. Da, od usta, da bi išlo od usta do usta. A da ne bude, možda... Xiaomi sranje, ne kupuj govno. Jeste, onda to, taj marketing je mač sa dve oštre, znaš. Znači to je mnogo, mnogo opasna stvar. Jer ako se pročuje da je glupost, znači to ne možete ispere nikako odreći. To je džabeste, krečiline, neoprava smorava, kako kažu. E sad je, znaš šta je fora? Sad recimo, kad bi S serija bila glupa. Da. Znači ti dalje većini ljudi ne možeš da ubediti da ona glupa. Kapiraš? A to što znači, već je stekla znači, svoj... Ima reputaciju, da. Akredibilitet. To. Ili imaju svoju reputaciju. Onda ne možeš ti da kažeš S ono, šta S, meni S5 radi super. S ranje. S10 da ne radi kako treba. Iskreno morati kažem, nema šans. S5 je failo telefona. Nije bitno, lupio sam sad. Iako je tad bio, svi su mislili da je revolucionar, S5 je failo telefona. Kao i S6 Edge. Čekaj. E, ajde parkiram pa ću da pročitam sve komentare. Evo ja još 30 km. I nisam... Vidiš čim sam počeo, čim nisi počeo pričati, sam sa ovo dolaze ljudi. Pa da. Koliko ima ljudi? Uf, lopali znak. Ako. Ja imam još 39 km. Ja još 20. A radi Račko još kao taksista, ba da bre, evo odmah idem sad da vozim. Tera, ono u treću smenu. Ko joks? To zrači. Joks je kralj. Joks, Zoća. Što zrači? Zoća kralj. Si ga video, vrate, kao Vader. Avlonsko SBB nema veze s digitalizacijom, a kakva li veze, oni digitalizaciju dva bre, posebno sve. Super, ošajte sa prikolicu na minut do kraja, na kilometar do kraja. Koliko? I to sam udario u znak, znaš, znak je ostao čitav, a meni se kamion zakucao. Mm-hmm. Kao da je znak betonski. Pa moguće. Moguće, a? Da bre. Proklinem Golden State, a ne, a šta, proklineš Golden State, oni su bre...
Hoće da ih izlupa tipa Harden ili ne znam ja. Ili Oklahoma, ima da ih izlupa samo Hoće ili Oklahoma da Ohio. ih izlupa đavola, brate. A dobro Oklahoma, vidi se ne znaš. Ali Houston je opasna priča. Houston? Jedva čekam Golden State, nije Golden State, nego Cleveland kako se provuče. Pored Toronta i Bostona. I ko je četvr, ko je treći već? Indiana, mislim da je treći. Cleveland kako se provuče ih. A znaš što mi najjače? Nije tipa... Ta NBA je malo čudan. Ti tipa Dobar, za dve to ne godine... moram da pričaš. To znamo. Ti za dve godine Excellent. Možeš od... od shit ekipe da napraviš nešto dobro. Ej, još za malo 12. level. Čekaj da parkiram. Još nisi? Evo, enter. Ej, bre, mnogo ti to sporo. Ubi sebe. Ubi Dobre, sebe. Footwork, najde vidimo šta ima. Živate! Znači što sam lišao u privatnom fakultetu s Inginunom, želim da upišem studijski program softvarsko informacijalno inženjerstvo, piše da je akreditovan i ne verujem. Pa ako piše, ali ne može da lažu. A ne smeju znači, da lažu. Ma mislim smeju da lažu, što je, evo ja imam 30 godina, više da lažem. A, ne, ozbiljno. Ti je što kažu, ako imaš, da ne kažem sad šta, ti probaj da upišeš ETF. Pazi, ETF je teško da upišeš. Kažem ti, ako imaš... ETF ti baš teško evo ga vlasta, evo ga vlasta, šta je masovno igraš na Lakers-e? Kaže, svi nekoliko komentara ispod. Westbrook, kaže, pa Westbrook je. Neće pisati centri uvoze za Srbiju, situacija sledeće, Redmi 5 u Kino, ko nas 180, pa to ti tako ide. Sve ti to ide što se tiče cene na taj fazon. A nije samo fora, znaš, gledaj sad ovako. Sada bi ti nešto vezao, tipa košta 100 dolara. Ti treba platiš carinu na to. E vidi, vlasti znači, šišao sam se. I plus da dodaš PDV na to. I ti pa praktično ti moraš odmah 40% cene da digneš. Znači, komplikovani smo mi, nismo mi što se tiče trgovine, toliko dobri. Pita neko, e kako da počneš s YouTube-om? Pa lepo upališ kameru i snimiš. A dobro, to 200 dolara kod vas ti stvari. Ajde, misli si naručio 200 dolara telefon. Znači, oni bi ti procenili tipa na 200 evra. Uzeli bi ti još 40% da kažeš. Znači to je 280 evra, što mu dođe 320 dolara. Znači to je okej sve. Znači ako računaš carinu i PDV. Koja je cena za tas 13 dolara sve oko? Ajde igra kurar igru s Uroša. Kakav Uroš, šta ti igram? Portland je treći, znači koji je drugi onda? A da, Portland je treći na zapadu. A na istoku je treći Indiana. Uđi na FB da vidiš još da poslati ti. Kad se sklapali račak to build imali ste RX karticu, gde je sada ako imate 750 i jaj? Kad su sklapali moj build? Pa još u... Nisu to sklapali uopšte. To, to je bio build od sponzora. Pa da, jeste. To je, vratili smo tu, vratili smo RX 570. To sve vraća, znači to je sve, RX 570 je... 570. Pa 570. Je vraćena Neđi. Neđi je vraćena. Sad je car poslao R5 1400. E, treba podelimo nagradu. Sutra ćemo ko odgovori tačno. Ajde, čao, Rile Pro Gamer. Evo, rešenje, Luka, nemoj da brineš. Istog trena sam ga demolirao s kanala. Evo sad ćemo mi da pričamo koji imamo problem sa carinom. Znači, sad ću ti kažem koji... Koji mi problem imamo s carinom? Šta sad, šta uradio? Pa malo, puši ga! A, jeste mnogo, mnogo pretero ga, ali dobro. E sad ovako, se tiče problema s carinom, pazi ovako. Zavisi koliko te oni cenu stave. Znači, damo Silverstone poslao paket od kućišti napajanja. A vi ste, dobro. Gledam ko lup, uploši se. Gledam ko lupa. Da si ste uzeli. E, mora da begam. Daj ćeš bre. Stiglo mi da jedem. Stigli ti ukućeni. Če mi se uhladi. Sad još 3, još 2 minuta. Ne mogu, nema šanse, moram da jedem, se uhladi. Kakav grozan čovjek. Ajme, pa gladan sam, moram da žanki lažu. Pričam ti za ovo, ja odoh. Ajde, čao. Silverstone. Aha. Ajde. Ajde. Odgovar mi na Face, pogledaj posle. Hoću posle. Es, carino, carino srpska.
zli ljudi, nema tu šta. Treba nama da stigne paket, to je stišće vjerovatno. Kućiš ti napajanje za nov build. Oprilike koštuje oko $100 oba. I sad došlo kod nas na carinu, sidio sam izda nije poslao nikakvu fakturu za to ili jeste čak. I sad, to vidim ja na pošte Srbija, imamo broj one pošiljke. Stoji na carinu već 5 dana. I šesti dan nama stigne papir gde piše: e, znate, hoćemo dokaz od banke da ste vi platili to i koliko ste platili i fakturu da nam pošaljete ili da donesete lično, znaš, u Beograd. Sad mi gledamo šta da radimo. Mi nismo... Kako se zove? Zbagao sam. Mi to nismo kupili, već smo dobili kao sample za test. I sada mi to ne možemo da objasnimo našoj carini, pošto su oni ne razumiju, to je nešto, za njih nema poklon, već sve mora se carini. I sada moramo da vidimo sa ljudima iz Silverstona da nam pošalju neku fakturu za to šta nama šalju i da vidimo da stave što nižu cenu da nas carina manje cepi. Ako budemo poslali $200 kao što i jeste vrednost toga, cepit će svekih 60 evra carina, što nam nikako ne odgovara. Mislim, kome bi odgovaralo? Platiš dodatnih 60 evra za proizvod. Mislim, nismo mi platili ništa, ali opet. Bukvalno, vrate, to što si rekao sa AMD Gamer. U potpunosti si upravo. Dobro, mislim da je bio red da gasimo. Polako. Sat i 20 minuta, ne, sat i 10 minuta već, dobro. Vučić na sve plodi i gradi. To je bilo to. Gasimo polako. Vidimo se. Ljudi, čao.